Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravi u trodnevnoj radnoj poseti Parizu, gde će se sastati sa francuskim predsednikom Emanuelom Makronom. Francuski predsednik boravio je sredinom jula u dvodnevnoj poseti Srbiji. Tokom prvog dana posete Vučić će prisustovati večeri koju Makron priređuje za šefove država, vlada i predstavnike međunarodnih organizacija. Drugog dana radne posete Vučić će se sastati sa Makronom i prisustovati otvaranju drugog Pariskog foruma o miru. Programom je planirano da Vučić učestvuje u razgovoru o 75 godina organizacije Ujedinjenih nacija, kao i na panelu mišljenja mladih o multilateralizmu tokom 40. zasedanja Generalne konferencije UNESCO. Vučić će se obratiti učesnicima 40. zasedanja Generalne konferencije UNESCO poslednjeg dana posete, kada će imati susret sa generalnom direktorkom UNESCO Audrey Azoulay. Zbog državnog praznika Dana primirja, danas u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i u Starim Banovcima organizovano je dežurstvo u vremenu od 8 do 14 sati. Na odeljenju pedijatrije u Staroj Pazovi lekari dežuraju od 8 do 14, a apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine, dok služba za hitnu medicinsku pomoć radi sa pojačanim ekipama za vreme ovog praznika. I saobraćajna preduzeća Alasta podsećaju građane da danas jeste na snazi raspored polazaka autobusa po nedeljnom redu vožnje, a javno komunalno preduzeće Čistoće u Staroj Pazovi danas zbog državnog praznika ne odnosi smeće po ustaljenom rasporedu za taj dan, te će radnici Čistoće prazniti samo podzemne kontejnere. Pošta Srbije takođe neće raditi danas, kao i gotovo sve javne službe i institucije. Narodna biblioteka Dositej Obradović obaveštava čitaoce da je i kod njih državni praznik. Film Joker, nakon svetske premijere na festivalu u Veneciji i sjajnih kritika te osvajanja Zlatnog glava, počeo da se prikazuje u Srbiji. Staropazovačka filmska publika ovaj hit film može pogledati večeras u 20 časova i u pozorišnoj sali, a pre toga u 18 časova i 30 minuta na repertoaru je film za decu Ovčica Šone Farmagedon. Sutra 12. novembra u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi nastavljen će biti ciklus kamerne muzike. Centar za kulturu u Staroj Pazovi poziva sve zainteresovane veče muzike za kontrabas i klavir. Sa početkom u 19 sati predstavit će se umetnici iz Crne Gore, supružnici Veljko i Vida Belević. Dugogodišnje rivalstvo između Staropazovačkog jedinstva i subotičkog Spartaka još jednom je publici u Staroj Pazovi donelo zanimljivu, neizvesnu i dinamičnu utakmicu. Gosti su uspeli da osvoje tri boda i to posle tri odigrana seta. Međutim, nije ovo bila laka utakmica za Spartak, kao što to rezultat od 3-0 u setovima pokazuje. Igrali smo malo toplo-hladno, što je nekako za nas karakteristično kada igramo protiv ekipe Stare Pazove, odnosno jedinstva i Stare Pazove, i nekako to rivalstvo već godinama nazad, počeo od prve lige pa nadalje, uvek sa sobom ima određenu težinu. Koliko je ova utakmica bila izjednačena u prilog, govori i činjenica da je jedinstvo u prva dva seta imalo po dve set lopte u svakom. Međutim, sigurniji u završnici setova bili su Subotičani. Imali smo šanse u sva tri seta praktično, bili smo u egalu do nekog 20. poena. U tom trenutku možda malo mirnija igra Subotice doprinela tome da rezultat bude ovakav kakav jeste. Pobjeda jeste 3-0, ali nimalo laka, dva seta su bila na razliku, treći je to skoro na razliku. Stvarno Pazova važi za izuzetno teškog domaćina, to je skup stvarno iskusnih igrača koji su igrali, imali su jako dobre inostrane karijere i znali smo da ne smemo da ih podcenimo. Na kraju setova smo možda imali više sreće, mada ja mislim da smo tu, da se tako gradi karakter naše ekipe. Već u sledećem kolu jedinstvo ima teško gostovanje lideru na tabeli ekipi Vojvodina NSM-e, dok će Spartak biti domaćin četvrtoplasiranoj ekipi Niša. Sutra umereno oblačno, malo toplije, minimalno od 4 do 11, maksimalno dnevno od 14 do 20 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.